Petra i dobrodošli nazad na moj kanal. Danas napokon opet malo više božićna tema. Radimo prve od tri božićna kolača, ajmo reći. Radit ćemo kao keksiće, one smo odlici. Čima ćemo raditi? To smo radili, snimala sam u prošlom vlogu, mjesto kako smo ih ukrašavali lijepo, ali nije mi se dalo to sve kupovati tu i raditi. Nego ćemo ih lijepiti s pekmezom, tako da sam spojila zapravo dva kolača u jedan. Inače te radimo samo onak da budu cvjetići ili zvijezdice, ti s pekmezama sad sam ja smisla da napravimo ovdje sam odličima. Da lijepimo s pekmezom. Znači, treba nam 700 grama brašna, dva žutanjka odvojiti od bjelanjka, s ovim ćemo poslije dalje raditi, i 500 grama margarina. Jel vanilin šećer još ide? Da. Da. I normalni šećer, jel? Okay. Mislim, ja glupa osobno. Ne pogledaj. Kako će to lijepo ljepljeno sad biti? Da, mjesi. Gdje lijepo? Ještě nevěš, nemohla jsem na to pět? To je bolsa. Nikde nepůj, jo. Nechce se zvan. Kouši o tom, co si vím, nemohu rozvojit. Iskrivo, nezvan. Dělala jsem teda, že jsem nezvan. Nechce. Jo, koupám komadě Šerifovič. Za obě dvě ruky, jako grávím. Taká máma řekla, to by nikdy nevěděl z toho vlastně, tak máma se šáknu. Jo, máma se rádi takovat. Yes, máma. Jo, uvolu si. Ispas kolač. Pa ja ne znam zaki se dopao, za koga, fakat. Pa rekla sam ti za koga. Već sam rekla ovima sutra ću im donijeti. Zaboravila sam naravno dodati duflo jaja, stala sam dva, a mislim da će... Nadam se da će sad biti bolje. Fuj. Ja sam maherica. Što? Aj, koliko mi je vruće. Napravite rep. Ja sam ti to. Sad si maherica, a malo prije bilo kako ću, kako ću sve baciti u smeće. Pa da, upgradeala sam. Thank you.
slagali smo. Su male moriće, Isuse. Koje su male? A toliko budu ti koji su. Idemo raditi oblikiće. Idemo si pustiti neku muziku da nam nije pošto u sobnoj rog, imam fakat puno i dugo ćemo to raditi, pa ću vam snimiti tajnog. Evo ih, ili se sad peć pa ćemo vidjeti. Peće se samo 5 do 7 minuta na 220, samo da dobiju malo boju. Malo predebelo ismali, ipak Isuse ovaj čovjek. Pogledaj ovo drugo tamo. Ali to je jako mekano. Će se to raspast? Neće, pa kad se osuši. Pa kad se ohladim će biti ne treba. E ne, malo je predebelo. Pa možda se nije dobro isteklo jer je predebelo. I žle ovo sredino ovdje. Ispekli smo 5 protvana, to jest. Peći se još peći, nismo pogledali na sad do koliko. Ok, još 5 minuta. Sad smo sadili. Malo kaos, nema veze. Ovo je malo umro. Da je inovacija onda. Da. Dvije pune kutije. Biće i treća ovo manja, vjerojatno. Možda smo pritjerali, ali nema veze. Uglavnom, da, završili smo ovaj dio. Sad ih idemo ljepiti s pekmezom. Kupili smo dva pekmeza, jedan od mandarine, a marmelada sam pročitala, a tamo sam posao mislila mandarine. Od naranče, jedan od jagode.
Nažalost, ste svašta propustili, znači umrla sam od smijeha u ovom timelapsu. Možda ako malo usporite, ćete se i vi nasmijati. No pill. Znači da je naranđa sa korom. Znači da je gorko jako. Ja sliku i rekao si dobro. Pa fino. Dobro, fino, da. Ali nisam shvatila da je to tako. A kaj, kao sam? Ja sam bila na poslu, ti si bio u dućanu. A nisam ni ja to shvatio. Pa, dobro. Kukodratno, fuje. Gorko je. Najgori okus ikad. A ovo? Jel na stol pao? Da. Hoćeš blizac popraviti? Daj, stavi, sutra ćemo to raditi iskreno. Jel misliš da? Ne mogu to sad više. Dobro, nema. I kup, trebam kup novi ovaj tako. Dobro. Nećeš jes, ne? Ima djelo. Za šokoladom? Da. Fijem nalazom. Znaš mi li to šokoladom ovo jesu? Može, ko kaže. I bolje bi se ljepilo. Kako se dobro da ljepilo? Znači, ono stvarno, skoro sam povratio. Iskreno ti kažem. Nije tako strašno, ali malo gorko. Znači, meni je odvratno. Iskreno. Kad sam ono after test osjetio, skoro sam povratio. Ovo je ovdje okej. Bravo, da je dobro. Iskreno. Pa kad sam... To je to onda za jedno? Da, oči ti jeste ovu naranču? Gorko bi. Meni bi to bravo, mislim. Bacio ono sveć. Mislim, koliko je ne bacio. Bacim. A šta ćemo s tim? Paš je odvratno. Pa. Mislim da ću ja ići sad dovršiti bar jednu kutiju. Dok se Ivano tušira. Nadam se da vam se svidio ovaj video. To bi bilo to i vidimo se sutra u novom vlogmasu.